Evo, ja sam najavio kao da ćemo pričati o deci. A u stvari, vi ste s Instituta Majke i Dete, inače ste kardiolog, teme mogu da budu jedan širi spektar tema, ali jel i vi tako mislite da kada nešto se tiče naše dece i kada su deca u pitanju, to odmah dobije jednu višu instancu interesovanja i jedan strah koji bi želeli da prevaziđemo i da nekako ne dođemo u situaciju da baš moramo u onim najtežim situacijama da rešavamo situaciju našeg deteta? Slažem se, kada su deca u pitanju i kada neka bolest, pa i ova COVID-19, zahvati i dečju populaciju i ušunja se među decom i dovede do veoma ozbiljnih oboljevanja, ozbiljne kliničke slike, onda to postaje opšte društveni problem, a da ne govorim da smrt jednog deteta apsolutno je, da kažem, u neku ruku poraz i tragedija ne samo za njegovu porodicu, već i za širu zajednicu. Zato taj stepen alertnosti se u slučaju oboljevanja dece i nekih, naročito, tragičnih događaja koje se mogu desiti u toj populaciji, podižu pažnju i nadamo se da će imati opšte povoljan efekat kada je reč o obuzdavanju COVID-19. Da. Ajde, vi ste na prvoj liniji fronta i nekako imate iskustvene podatke toga šta bi trebalo da nam saopštite u ovom trenutku. Ja bih vas pre svega pitao koliko se situacija promenila, a već to i čujemo, ali koji su poslednji podaci? Šta je ono sa čime se vi suočavate, a što je novo, a vezano je upravo za decu? Da, poznati ovi već pikovi bolesti. Jasno. Oboljevanje, broj obolelih raste, ovo je već, ne znam, četvrti ili peti pik. Ono što se dešavalo u prethodnih, recimo, godinu i po dana, deca nisu bila u fokusu. Uglavnom je važilo, i mi smo stalno pričali, deca su uglavnom asimptomska, retko se javljaju neki teži oblici bolesti. Onda kako je, da kažem, vreme prolazilo i kako je dolazilo do mutacije ovog virusa, jer treba reći da taj spike protein koji je ključan kada je reč o SARS-CoV-2 virusom, on, jedan njegov deo mutira i prilagođava se i pokušava da uđe. Sad ovi koji ne slušaju, ovi obični smrtnici, kažu, je li ovo sad bilo vezano za Delta ili Delta plus? Da, bio je i Alfa, sada je došao Delta i sada i Delta plus. Postoje neka saznanja da li u Hrvatskoj par slučajeva suspektno da je Delta plus već došao i kod njih. Mi smo potpuno to jedan region, tu nema nikakvih granica. Kad čujem da je negde u okolini i okruženju i ne samo u neposrednom okruženju došlo do promene u kliničkoj slici ili u oboljevanju odrasli deca, odmah treba se pripremiti da će to veoma brzo doći kod nas. Nadam se da Delta plus soja virusa još uvek nema, ali to ne znači da on neće doći. Upravo te mutacije dovode do toga da se donekle menja klinička slika, menja se kontagioznost virusa, znači mogu da prenesem ja na vas i na još petoro ili šestoro ljudi ukoliko sam zaražen. Sada taj broj raste, može na osmoro ili na desetoro i onda se širi taj začarani krug koji treba prekinuti. Sad je pitanje kako prekinuti taj začarani krug. A da vas pitam nešto, šta je to kod mutacije ovog virusa da sada ima teže kliničke slike kod dece? Mi smo imali i tu sliku da su deca išli u školu, da su se zaražavala, ali šta je to što je u ovom slučaju akutnije i opasnije? To odlično zapažanje. Ne samo da je taj virus kontagiozni, da je zarazni, već on izaziva, menja i kliničku sliku. Kažem, nekada je kod dece bio raritet teška klinička slika. Evo, poslednja 2-3 meseca prijem dece u Institut za zdravstvenu zaštitu majke i deteta, a i u ove druge pedijatrijske klinike je značajno povećan. I to sa težom kliničkom slikom. Ta klinička slika sada sve više liči na kliničku sliku odraslih. Znači, upale pluća, jedno opšte, da kažem, opšta prostracija, potreba za visokim dozama kiseonika, različitim oblicima invazivne i neinvazivne ventilacije, respiratora i tako dalje. Znači, sve apsolutno podsjeća i klinička slika je veoma slična, pa i način lečenja kao i kod odraslih. To pre pola godine ili godinu dana nije bilo. Povećava se i broj onih sa najtežom kliničkom slikom i najtežom bolešću izazvan SARS-CoV-2 virusom jeste multisistemski inflamatorni sindrom. Znači, više sistema organskih je napadnuto. Najčešće je to srce, pluća, mozak, jetra, bubrezi. I kod dece? Apsolutno. U našoj klinici, koja verovatno ima najveći broj tih najtežih bolesnika, ukupno je do sada preko 70 dece primljeno sa tim teškim oblikom, najtežim oblikom COVID-19 infekcije. Imam dva pitanja.
Da li je ova situacija vezana za virulentnost ovog soja, pa obzirom da ima toliki broj zaraženih ljudi, procentualno ima i više dece, ili se baš svodi na ono što ste rekli malo pre, on drugačije ili on drugačije reaguje i mnogo je opasniji od ovog soja pre? Mislim da je to kombinacija tih stvari. Veći broj zaraženih, postoji veća šansa da pokažu i različite modalitete kliničke slike, a mislim da je i promenjen, da kažem, patogenost samog virusa i njegova sposobnost da izazove najteža oštećenja kod odraslih i kod dece. Koje su vaše preporuke za roditelja? A prevashodno mislim da to može i vama mnogo da pomogne, jer ćete imati manje u svakodnevnijem rečniku posla, manje ćete truda, manje ćete se trošiti, ako bude manje dece. Koje su preporuke za roditelje? 1,5 milijuna dece ima uzrast od 0 do 18 godina. Dobro. Znači, ostalih, ne znam, 6 miliona su odrasle osobe koji, da kažem, imaju najveći stepen odgovornosti kada je u pitanju zaštita čitave populacije, pa i dečje populacije. U ovom trenutku nema boljeg rešenja. Mi i lekari bi bili srećni da postoji neki lek, radi se na tome i da postoji neka tableta koja će se popiti i dovesti do toga da se prevenira bolest ili lakše leči. Znači, o tome ćemo kasnije. Da, ali sada je vakcina ono što je najbolje u ovom trenutku. Ne postoji bolje. Ne može niko da kaže da je Pfizerova, Moderna, Johnson & Johnson, Sinopharm ili Sputnik 5. O kojem uzrastu dece pričate? To me jako interesuje. Uzrast dece gde je vakcina odobrena u Srbiji je od 12 do 18 godina. Koji procenat dece je do sada vakcinisan? Imate neku informaciju? Vakcinisano je negde oko 12-13 hiljada dece tog uzrasta, što je veoma malo, praktično beznačajno. Međutim, treba reći da je fokus treba da bude na mlade osobe, znači to je od 18 pa do 35 ili 40 godina, veliki broj tih možda, sad aproksimira možda i 50%, te populacije nije vakcinisana. I one služe isto kao i deca koja nisu vakcinisana kao jedan put koji olakšava prolazak virusa i njegovu mutaciju. Znači, mutacija virusa apsolutno u pozitivnoj korelaciji sa brojem nevakcinisanih i nezaštićenih osoba. Kod njih se to najbolje prolazi kao voda, što kažu, nalazi svoj put virus da mutira i da izazove bolest. Tomu je zadatak. Kada kažemo deca, mi uglavnom mislimo na decu do 12 godina. Negde ovde 12, 13, već smatramo tinejdžerima. Kako je slučaj sa decom do 12 godina? Pa od 5 do 12 godina već je Pfizer dobio preliminarni, da kažem, neki sertifikat i mogućnost da se deca vakcinišu od strane FDA-a. I to je... Kad kažete sad u ovom trenutku, kad kažete dobije sertifikat za decu od do 5 godine, znate kako to zvuči roditeljima u glavi? Bila je teška borba da se nekako implementira i ovo da mi treba da se vakcinišemo, pa nekako i ovi stariji tineđeri. A ovoga puta, kad ovako sa opštima, oni verovatno to sa zemljom i sa strepljom i sa nekom nedoumicom prihvataju. Kako to nailazi? Kako iskustvo imate u razgovoru? Da, apsolutno ste u pravu. Roditelji postavljaju različita pitanja u strahu da li njihovoj deci vakcina može više da pomogne ili da odmogne. Ali dobro, slažete se da je i s pravom. Sve što je nepoznato, a kada se tiče dece... Apsolutno sa pravom. Kažem, nedostatak informacija, pravih informacija u velikom procentu utiče na taj strah i informisanost roditelja smanjiće sigurno strah. Ova vakcina je preporučena, znači i od 5 do 12 godina, nije kod nas još uvek, ali je u Americi preporučena vakcina. Čuo sam da su čak oni to uzeli kao nešto što je uputno i što se mora, preporučeno. Da, to je preporučeno. Znači, nije obavezno, nije obavezujuće ni za koga, ali svakako moj stav je i da uzrast od 5 do 18 godina, deca koja su u povećenom riziku da zaražavanje mogu da razviju tešku kliničku sliku. Znači, to su deca sa astmom, sa šećernom bolešću, sa neuromišićnim oboljenjima, sa kardiovaskularnim oboljenjima, urođenim srčanim manama, hematonkološkim malignim oboljenjima, imunokompromitovani bolesnici. Znači, oni, trudnice,
ne govorim sad o deci, ali i trudnice. Znači, mogućnost da se trudnica zarazi... Jesmo se navikli sad već na tu ideju da trudnice treba da primaju vakcine. To nam je bilo toliko nezgodno i toliko neprije. Jeste, jeste. I to, da kažem, kao da nisam lekar, potpuno mi je jasan ta bojazan i ta, da kažem, zaziranje od toga da se trudnica koja ima bebu u stomaku vakciniše. Trudnice nisu sklonije zaražavanju, ali ako se zaraze, klinička slika njihova je prosečno gledajući mnogo teža nego za one koji osobe ženskog pola koje nisu trudne. Je li to bilo za očekivati ili nekako baš i nije? Jer se smatra da žena kada je u drugom stanju nekako... Jeste drugo stanje, ono nosi i neke veoma pozitivne, da kažem, pojave i dešavanja i promjene u ženskom organizmu, ali očigledno da nešto i u imunskom sistemu se menja i ovo je empirijska stvar. Pokazalo se da trudnice, zaražene trudnice, već nažalost i ovdje se desilo da je bilo smrtnih ishoda u svetu sa mnogobrojnim stanovništvom u državama, taj procenat, da kažem, i broj umrlih žena i trudnice je nažalost mnogo veći. Nekako je lakše oceniti da li dete ima neke simptome ili da li mu nešto fali ukoliko je već sposobno da komunicira sa roditeljima, a mnogo je teže kada su u pitanju bebe. Kako prolaze... Nama je, što kažete, to se anamneza, kažemo anamnezu, uzmemo od deteta koje može da vam to saopšti pouzdano, to je olakšavajuća stvar, međutim ono što pedijatri imaju svoje neke, da kažem, sisteme i svoje načine da dođu do odgovora na pitanje, jeste, ja se oslanjam na to kako roditelji na to gledaju, posebno majka. Dobro. Meni aspekt deteta može da bude sasvim dobar, ali ako majka kaže... moje dete nije dobro, ja ovo svoje stavljam sasvim sa strane i apsolutno idem ka tome da vidimo šta to nije dobro kod njenog deteta. Jasno. Ono ne jede kao što je jelo, ono je pospanije nego što je bilo, promenilo je ritam sna i budnog stanja, nekada bljucne, nekada povrati, nekada ima proliv. To su detalji koji kažu... Na koje mora se obrati pažnje. Obrati pažnje. Nešto se sa tim detetom dešava i svakako pedijatar posle odgovarajućeg pregleda može da donese odluku šta raditi. To ne znači da svaka temperaturica 38 stepeni ili 37 sa nešto treba da bude razlog vođenja deteta u dom zdravlja da bi se otkrilo da li ono ima koronu ili nema koronu. To je nonsens. Treba se ponašati kao sa svakom drugom virusnom infekcijom, sa tim, da kažem, dodatkom ili ogradom da ostali članovi porodice treba da se, da kažem, štite da ne bi taj porodični krug prenošenja infekcije da se ne bi zatvorio. Sa roditelja na decu, a dešava se i sa dece na roditelje. Meni ovo sad izgleda kao ono u avionu kada kaže ako se slučajno desi da avion počne prvo od sebi stavite masku. Znači u ovoj situaciji čak i kada se to desi bez obzira što je, obratite pažnje da to ne priđe na vas. Tako je, roditelji moraju da budu spremni i da inače zaražavanje kod mene u kući je bilo, nas četvoro smo u jednom trenutku bili bolesni i ležali smo. Ko je sve bio u kući vi? Ja, supruga i sin i čerka. Koliko su sin i čerka? Veliki su i oni. Koliko je to velike? Ja sam veliki pa imam 52 godine. Koliko su vaše? 24 i 31 godine. A veliki ljudi. Veliki ljudi. Mladunci što bi se rekao. Ali su, da, hvala Bogu, tu smo još zajedno i onda smo svo četvoro. To je onako parališuća atmosfera, naročito mi... Kako se to desilo kod vas? Kako se to desilo kod vas koji ste lekari i koji znate da kad neko treba ga odmah staviti u drugu sobu? Je li to bilo na roditeljska ljubav? Jeste, da budemo svi zajedno. Ovo i kako to kod nas ide do 40 ili 50. 52. Ili, izvinite, 62. Da. Pa ja mogu da pretpostavim, ja sam bio krivac i uvek u kući sam ja krivac kada se tiče tih zdravstvenih problema. Verovatno sam negde, bio sam i u Banja Luci, moguće da sam tu pokupio infekciju i da sam onda to preneo na sve njih. Znači, ta neka paralizovanje porodičnog života, mi smo imali psa, pa psa nije imao ko da vodi u šetnju, još da je postojalo malo dete, to je već veliki, veliki problem. Znači, roditelji, šta sam hteo da kažem, u stvari indirektno ili posredno, jeste da roditelji i odrasle osobe treba da se vakcinišu u što većem obuhvatu. Taj obuhvat treba da bude 85%. Na taj način ćemo zaštititi i decu i smanjiti potrebu da se po svaku cenu i deca vakcinišu. To će
u nekom trenutku sigurno biti i imperativ, da li je to za godinu ili dve dana, ali je veoma važno vakcinisati rizične grupe dece i vakcinisati naročito ovu populaciju od 18 do 40 godina, da oni prihvate to kao nešto što je njihov najbolji izbor u ovom trenutku. To nije 100% rešenje, ali ono može da pokrije 60, 70 ili 80% da kažem rizika od toga da se razbolite. Svi mi mislimo da neće na nas, da neće na naše dete, ali to nije istina. Ako dođete na institut za majku i dete, sada imate 12 u odeljenju intenzivne, 12 u COVID odeljenju i 5 dece užasno bolesne u odeljenju COVID intenzivne nege. 3 dece na respiratoru. Taj oni prizor, nisu imali pridružene bolesti? Nisu i ne mogu da budem siguran, najverovatniji izvor zaraze su bili ukućeni. Škola, obdanište, ne? Ne. U ovom slučaju je ovako, neka epidemiološka anamneza i analiza koju smo uzeli, oni su dobili praktično bolest od svojih roditelja. Da. I evo sad kako ide ova situacija i sve što se desi i ono što sa čim živimo nekako nam postane normalno. Koliko god mi hteli ili ne hteli. I nekako bez obzira sad na novu priču koju imate da se i deca zaražavaju, nose težu kliničku sliku, pa su i zarazniji, mi još uvek nekako njih ne stavljamo u istu situaciju i kada se ide u tržne centre i kada se ide, deca idu bez maske do 11-12 godina, a u stvari je to sad već jedna ista slika kao i odrasli, je li tako? Tako je, deca brzo rastu i oni, što kažete, već su to tinejdžeri, adolescenti, 13, 14, 15 godina, tako i treba da se ponašaju, da stiču navike koje im posle neće biti teško prihvatljive i mučne. Tako da mislim da sada je pravilo neko deca preko 2 godine da nose masku, ali svakako ovaj uzrast o kome govorimo treba da imaju iste navike kao i odrasli, distanca kad god je to moguće, pranje ruku kad god je moguće i masku. Kad se zatrče ka baki? Da se zaustave na 2 metra i da stave masku. Da. Je li tako? I da se da je zagrle. Ili imamo vremena, imate vremena da ostanete kod nas u studiju jer hoćemo da pričamo, vi ste kardiolog po profesiji, kardiolog, da pričamo o tome što je sa druge strane bitno. Samo da odemo časkom do Moskve, da vidimo kako je stanje, da odemo kako je stanje kod njih. Kažu i oni isto, ko mi ne verne tome, samo 30% vakcinisanih. Aleksandra je tamo. Aleksandra, fališ ovde, ali kasnije ćemo ti o tome gde smo i šta smo. 5 minuta jer smo zakasnili u program. Samo da nam kažeš kakva je situacija u Moskvi, šta se dešava i šta je to kako se oni bore sa ovim, da i mi vidimo gde smo i mi tu. Želim vam dobar dan i moram da kažem da sam uživala u razgovoru. Fantastičan sagovornik i imala sam, čini mi se, već poverenja kada je doktor rekao da se oslanja na iskustvo majke. Smatram da je to dragoceno. S druge strane, 3 dece na respiratoru, to je nešto što me duboko zabrinulo i ostalo i dalje u moje glavi. Ja se danas javljam iz Moskve i ono što mogu da vam kažem je da je juče situacija bila takva da su imali rekordan broj zaraženih, 41.335 novih slučajeva, to su znači podaci od juče, 1888 umrlih ljudi i to je apsolutni rekord od početka pandemije. 8,7 miliona slučajeva od samog početka kada je registrovan COVID u pitanju, 450.000 umrlih u Moskvi, što je neki podatak sa kraja septembra. I 33,8% samo vakcinisanih, što negde dovodi do toga da se malo pitamo o čemu se radi, jer imamo ideju da se mi negde jako uzdamo i u Sputnik Light i da jedva čekamo tu vakcinu. Moram da vam kažem da podaci koje smo zatekli kada je matematika u pitanju i situacija na terenu nisu u skladu. Dakle, prva je ruska vlada donela 2. delimični lockdown koji je danas ukinut i negde sam život u Moskvi je tražio svoje tokove. Obični ljudi na ulicama sumnjaju da su sve odluke političke. Obični ljudi na ulicama žele da nastave svoj život. Obični ljudi na ulicama ne razmišljaju previše o visokoj politici, energetskoj krizi. Razmišljaju o tome da su ekonomski veoma pogođeni. Što se tiče njihove vakcine, nemaju toliko poverenja jer sami misle da je politička odluka u pitanju jer nemaju dovoljno mogućnosti izbora. Zapravo postoji samo ruska vakcina na tržištu, oni bi volili da mogu da više odlučuju i da se više pitaju. Tako da,
Moram da vam kažem da moram samo nešto da te pitam, Aleksandra. Moram da te pitam nešto. Ovdje smo pričali o vakcinaciji dece, pričali smo o vakcinaciji trudnica i pričali smo o potencijalnim nekim novim lekovima. Kakve informacije imaš vezane za to, a dolaze iz Rusije? Ovdje zaista u ovom trenutku i dalje najveći akcenat na tome da se vakciniše odraslo stanovništvo, s obzirom na to da je jako mali broj vakcinisanih ljudi. Oni negde čak i filozofski odgovaraju, svuda je COVID oko nas, svi ćemo se pre ili kasnije zaraziti. To često bude argument ljudi koji se nisu vakcinisali. O deci jako malo znam, jako sam ovde sa decom. Ono što moram da ti kažem to je da sam, evo, posle razgovora koji si ti vodio sa fantastičnim gostom, zabrinuta, jer situacija u metrovoj je takva da nijedno dete ne mora da nosi masku, ostali se pridržavaju, dakle, tih mera. Pridržavaju se mera jer su mere stroge, jer se ovde svaka mera veoma sprovodi, veoma se poštuje vlast. E, sada što se tiče ideje o tome kako pristupiti svemu tome, oni imaju ideju da treba se štititi, treba nositi maske, onoliko koliko verovatno negde i moraju, ali sa druge strane razmišljaju i o imunitetu i volela bih da čujem negde, evo imam kod sebe taj suplement je u pitanju, negde smo od svih ljudi koji su gostovali kod nas dobili pozitivne, ljudi iz medicinske struke dobili pozitivne kritike kada je interferon u pitanju, to je ovde suplement, dakle nije lek, ali ono što je njihova ideja to je da je jačanje imunog sistema zapravo pravi odgovor na to i da ovome treba nekako pristupiti kao nečemu sa čime treba naučiti da živimo. Dakle, nisam pričala sa ljudima koji su u visokoj politici, u biznisu, govorim vam nešto što su svakodnevne reakcije ljudi na ulici. Da. Reci mi samo, pošto smo kasnije malo ušli u program, samo mi još reći, čekamo te ovdje, kakvo je vreme tamo? Ako vam ja budem govorila vremensku prognozu, želećete da prespavate naredni i sljedeći i svaki sljedeći dan. Dakle, jako je hladno, pada kiša, jedina osoba u kaputu u Moskvi u ovom trenutku sam ja, tako da odgovara vreme onome kako zamišljamo vreme u Moskvi, s tim što kažu da je za novembar još i ok temperatura, ali subjektivni osjećaj je da je daleko, daleko hladno. Hvala ti puno, samo da te pitam, jesi juče gledala Novaka Đokovića? I nisam gledala Novaka Đokovića, nisam imala ni priliku da ga gledam, ali moram da vam kažem da kada su velike zvezde ovde u pitanju, Miloš Biković je čest gost na billboardima po Moskvi, krećem ga usput, i Milan Marić i Milena Radulović, što se tiče Novaka, nisu u tom prvom kontaktu nisu mi toliko pričali o njemu, ali što se tiče odnose prema srpskom narodu i prema našoj tradiciji, ovde nas jako, jako vole. I volimo i mi tebe odavde i jedno čekamo da se vratiš ovde. Hvala ti puno. I ja vas. Nastavljamo priču sa vama. Čuli ste kako je u Moskvi i Aleksandra je pokazala nešto što je svima u glavi odmah u tom trenutku verovatno odzvonilo kao to je prečica do spasa. Videli smo interferon, tako se zove lek. Inače se priča ovih dana o nekim lekovima. Možda i nije uputno da više spominjamo taj ivermektin, ali evo, interferon i ovo. Kako reagujete na te stvari? Postoje neki suplementi, to su uglavnom vitamini. Ovo što smo videli je suplement. To je suplement i rekla je koleginica da je suplement. Koliko je delotvoran? Ono što možemo da upadnemo u zamku, odnosno ljudi mogu da upadnu u zamku, da korišćenjem suplementa mogu da, upravo ste rekli, prečicom zaštite sebe ili eventualno se izleče od infekcije SARS-CoV-2 virusom. To nije moguće. Prosto rečeno, mnogobrojna ispitivanja koja se rade ih stotine naučnika, najeminentnih naučnika u vezi same vakcinacije. Ona se usavršava iz dana u dan. Ona se ispituje iz dana u dan kako njeni efekti na populaciju koja je već primila vakcinu, tako i rade se predkliničke studije, klinička studija. To znamo, to nam je jasno. Ali mi smo vas pozvali i zbog toga što imate neka iskustvena saznanja. Kakva su vaše iskustvena saznanja po pitanju vakcina? Stalno licitiramo, ali evo, da idemo kako vreme, idemo, stalno kažu da je vreme to nešto što će dati sjaj nečemu ili ćemo oduzeti taj sjaj. Kroz ovo vreme koje prolazi, kako su vaše iskustvena saznanja po pitanju delotvornosti vakcina?
Moja saznanja su takva da lekari iz Instituta za majku i dete odlaze recimo u Batajnicu. Dobro. I mi imamo iz prve ruke informacije da broj onih koji su u odeljenjima intenzivne nege, kod kojih se primenjuje najagresivnije, da kažem, forme mehaničke ventilacije i primene kiselnika, ogroman procenat većina je nevakcinisanih osoba. To je ono što je činjenica i direktno se izvlači zaključak da su vakcinisane osobe zaštićenije, daleko zaštićenije od najtežih formi bolesti i ne nalaze se u bolnicama i manji broj je njih među onom najcrnjom, da kažem, najcrnjim podatkom o smrtnim ishodima. Jasno, samo kratko ćemo da ovo, iako ta licitacija apsolutno nije uputna, sve vakcine su po vašem, tako sudim iz vašeg, su okej da se prime. Koja je vakcina trenutno najmanje delotvorna? I da li možemo, i da li treba ovo što da pričamo na ovaj način? Pa ja teško, naročito ja nisam taj sagovornik, to su virusolozi, infektolozi, ali pre svega virusolozi. Iskustveno? Moje iskustvo sa Pfizerovom vakcinom je sasvim dobro, mislim da i Sputnik V je daje sasvim dobre rezultate. Kažem, ako sad ne navedete i Kineza, nećete dobro proći ovo razgovor. Ljudi su zadovoljni koji dobiju Sinopharmovu vakcinu, pre svega iz razloga što nema nekih, da kažem, postvakcinalnih težih nekih reakcija, oni su zadovoljni. Ispitivanje antitela po svaku cenu, da li postoji, da li su se razvila, koji je to prag koji vas štiti, mislim da u ovom trenutku nema smisla. Da. Teo sam samo da vas pitam i da mi kažete sada kada kardiolog ste. Ono što smo čuli od vaše koleginice koja je bila, došla nam iz Crne Gore, bila je u petak tu, prvo što mi se sviđa, rekla je pre svega osmeh, bez obzira koliko strašno, bez obzira koliko znanstveno treba pristupiti, ali ako je bez osmeha i bez nade da će biti bolje, mnogo je teže. Rekla je da su najviše rizikuju ljudi koji imaju višak kilograma, i da je time opterećen kardiovaskularni sistem i da su oni nekako ipak najlakši lov za koronu. Tako je. Nažalost, imam i lično iskustvo, odnosno iskustvo Instituta za majku i dete kada je reč o gojaznim osobama. Apsolutno tačno da klinička slika uvek se komplikuje, uvek je to vezano sa nekim protrahovanim kliničkim tokom i dužinom trajanja bolesti, dužinom lečenja, boravka u intenzivnoj nezi, pa čak i dovodi do smrtnog ishoda. Tu nema neke razlike. Da spitam nešto. Vaša koleginica Crne Gore, molim režiju samo da me podsjeti tačno ime i prezime, nam je rekla da je otišla na odmor posle godinu i po dana u situaciji kada joj se desilo da u stvari nije uspela da pomogne svom prijatelju koji je imao 30 i nešto godina i sa celom grupom, celim konziljumom nisu uspeli da se izbore protiv korone. Kažu da ste imali taj slučaj sa 17-godišnjim dečakom koji je bio kod vas. Da kažem, u jednom kratkom, relativno kratkom vremenskom... Valentina Kalinić iz Crne Gore. Da, Valentina. U jednom relativno kratkom vremenskom intervalu od nekoliko nedelja ili možda par meseci, ta COVID intenzivna nega je centralno mesto, da kažem, naše pažnje. Timovi lekara, kardiolozi, pulmolozi, imunolozi, svakodnevno smo sa tom decom. I tu ste svi i svo znanje upotrebiti. I svo znanje upotrebljavamo upravo da pomognemo toj deci koja leže bespomoćna sa drenovima, sa cevima raznoraznim iglama u svom telu, sa ciljem da im pomognemo, da im damo najbolje lekove koji postoje, da im damo najbolju, pružimo najbolju stručnu pomoć. Nije važno samo da imate lekove, važno je da se lekovi primene u pravo vreme, ni previše prerano, ni previše prekasno. Šta je to što vas je dovelo u slepu ulicu? Kako, iskustveno, kako vas je ovaj virus preveo? Nepoznanica je bila ta da nismo očekivali da dete, mi imamo dečaka i od 6 meseci, koji se isto ponaša sa bela pluća na rengenskom snimku. Znate, onaj korona skor, indeks severity skor, 25-25. Potpuno bela pluća. Dete nema, da kažem, disajnu površinu gde bi došlo do razmene kiselnika, što je osnovni zadatak pluća. U početku je to bio
neprijatno iznenađenje, pa ovo je isto kao kod odraslih. I tako smo počeli da ih lečimo i da se navikavamo da nema brzih rešenja, da nema brzog oporavka, da moramo iz dana u dan i tokom dana da preduzimamo mere i postupke koji će dovesti eventualno da to dete ispratimo živo i zdravo kući. Kada je ovaj deo, kada je ovaj nivo zaraze, a to su ta bela pluća, ili to su deca koja su više prijemčiva za to, ili je pitanje veće zaraze, odnosno veće prisutnosti virusa oko njih i dugotrajnijeg prisustvovanja u kontaktu ili u prostoriji koja je bila zaražena. Šta je, kako će klinička slika biti, zavisi od karakteristika domaćina, znači, i od prijemčivosti i od virulencije, da kažem, patogena, u ovom slučaju virusa. Pa možda neki kažu i količine virusa koji uđe u organizam. Ova deca, jedno dete, bez komorbiditeta. Znači, 50% nemaju nikakve dodatne opterećujuće faktore. Nemaju plućnu bolest, nemaju srčanu, nemaju hematološku bolest. Prethodno zdrava deca koja su dobila najtežu formu bolesti. U tim slučajima postoji ta neka genetska predispozicija koja isto važi i za odrasle. I odrasli, kaže, izgubio sam samo čulo mirisa i ukusa i ništa drugo, a neki kreću put bolnica i intenzivnih nega. Kažete sada dve stvari da pitam. Kažu, neki imao temperaturu samo dva dana, ništa mu nije bilo, a onda se klinička slika toliko pogoršala, neočekivano i brzo. Sa druge strane, kažu, pa imao je jednu lakšu koronu i vrlo je lepo prošao kroz to, a onda se posle 10 dana situacija pogoršala toliko da prosto niko nije razumeo i shvatio kako treba se odnositi prema tome. Nepredvidivost ponašanja organizma i čoveka. Ali šta je uputno da mi radimo? Kako na početku i kako posle? Saveti, da kažem, naših kolega, infektologa i... Ali i vi kao kardiolog, pošto kažu da često puta to srce ne izdrži napore posle korone. Ono što je razlika između dece i odrasli, kada je reč o promenama na srcu, mi smo imali, već sam vam pomenuo, te najteže forme bolesti kod dece, zove se multisistemski inflamatorni sindrom. Više od 50% imaju zahvaćeno srce. Znači, srce postane veliko i jedva se pokreće. To zahteva primjenu lekova za jačanje srca i primjenu nekih imunomodulatornih lekova, kortikosteroida, imunoglobulina i tako dalje, koji će delovati na opšti proces u organizmu da se to smiri, da se srce kako tako oporavi. Na sreću, to srce se oporavi u toku nedelju dana ili dve nedelje. Kod odraslih je nešto drugačija situacija. Posljedice i u akutnoj fazi i u post-covid fazi su daleko, daleko teže. One obuhvataju nastanak različitih aritmija, kardiomiopatija, ožiljaka na srcu koje se veoma dobro otkrivaju primjenom one magnetske rezonancije i to već naše kolege adultni kardiolozi rade. Mi na Institutu za majku i dete ispitujemo nuklearno-magnetskom rezonancijom srca decu koja su imala ovaj MIS C ili tako taj multisistemski inflamatorni sindrom i na sreću jedan mali procenat ima neke posljedice koje zahtevaju dugogodišnje i brižljivo praćenje. Da. Hoću samo reži da kažem da ćemo Australiju ostaviti kada nam Bogdan Obradović uđe u studio, jer nas je već jako dugo čeka. Hoćemo pričati o Novaku Đokoviću, ali još jednom da proverimo za kraj. Sjajan ste gost. Moram vam kažem, ja bih volio, ne znam da li sam ja dobar sagovornik. Ne, to zavisi od voditelja. Ali, da vas pitam nešto samo. Sve su vas majke čule sad. I šta može da bude posledica i da može da se desi. Recite nam samo kako sada u jednoj normalnoj životnoj situaciji jedan roditelj treba da se ponaša. Od trenutka kada treba da prepozna, koliko brzo treba da ode na lečenje i kada dete, hvala Bogu, se izleči, prođe kroz COVID, kako se onda ponaša. Kakav je taj ceo proces? Kako prepoznati da dete ima COVID? To je teško u ovom trenutku i lekarima, a kamoli roditeljima. Mogu da budu i druge interkurentne infekcije, adenovirusne, može da bude grip, da jednostavno u istom periodu. Ono što je važno, i pomenuo sam, kako vam je dete? Temperatura 37, 38, 38 sa 5 ili 39, a dobije paracet i onda se dete igra i normalno je raspoloženo. Čekajte, ovaj kašalj koji se sad dešava, pa kažu deca, kažu, pa to je normalno, pa sad je to grip, pa to je pridruženo. Kako sad, pored svega toga, prepoznati šta je u stvari šta?
Da, ja bih uvek pratio to opšte stanje deteta. Deca mogu da se žale, zavisi od uzrasta, adolescenti na teškoće u disanju, bolove u predelu srca, kašljanje, kijanje, curenje nosa, glavobolja, posebno i gastrointestinalne tegobe. Bol u stomaku i poneka prolivasta stolica, to je jedan od najčešćih simptoma sa kojim dolaze deca koji imaju ovaj najteži multisistemski inflamatorni sindrom. Još jednom ponovite, sa čime dolaze? Sa gastrointestinalnim problemima. Proliv, povraćanje, bolovi u stomaku. To je znači ono što može da bude najakutnije i na što treba obratiti pažnju. Tako je, treba obratiti pažnju. Ovo kad kaže krako veliki, pa to je... Pa dobro, da. Opet, treba se zaštititi, odrasli treba da imaju, da kažem, taj stepen pojačane pažnje za sebe i naročito za starije svoje ukućane. Kada sve to prođe, ako je loše stanje deteta, treba se javiti kod lekara, on će onda uraditi već testove, ukoliko postoji sumnja na SARS-CoV-2 virus, on će uzeti antigenski test i tako dalje, da li je za bolničko lečenje, da li je za kućno praćenje, izolaciju i tako dalje, to je stvar lekara. Post-COVID, posljedica COVID infekcije mogu da budu prolongirane. Znači, to je bilo za adultnu populaciju, sasvim izvesno. Do kog trenutka treba pratiti? Može 6 meseci. Znači, 6 meseci dolaze nam adolescenti posebno, loše se osjećaju, ne mogu u stepenice da krenu, da nemaju lupanje srca, malaksalost, pospanost, gubitak, opšti gubitak energije, ne mogu da se koncentrišu dobro na ono što čitaju, što uče, san im je poremećen. Znači, to su sve simptomi post-COVID infekcije koja može da bude, svakako je u najvećem delu udružena sa samom infekcijom, ali može da bude i posljedica, da kažemo, one pređašne i zatvorenosti dece i ograničenog, da kažem, kretanja. No, kažemo, Australiji bili 600 dana zatvoreni. Ostavljamo ceo jedan segment razgovora, a kada je u pitanju kardiovaskularni sistem, kada je u pitanju višak kilograma, mada na to treba da skrenemo pažnju, Bogdan Obradović nam je došao. Ja ću vam se zahvaliti. Imali smo stvarno sjajan razgovor, opitam i ove moje ovde deo porodice. Za neki drugi put ostavljamo drugi deo razgovora. Sada mi idemo u Australiju i čekamo Bogdana Obradovića ovde u studiju. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vama što ste me pozvali.